Automedia. Vožnja u kojoj mašta postaje stvarnost. Intervju. Njegova karijera traje više od 30 godina. Mnogi će ga osuditi, mnogi vinuti u nebesa, ali niko ne može osporiti uspeh koji on pravi u svakom trenutku. Razmišljajući kako da ga najavim, rekao je: pusti mene da najavim samog sebe. Ćao, dobar dan, ja sam Đorđe Balašević, gost Automedije danas. Mislim, prolazi video svetlo, rekao je da se vratim što bi rekli kod nas. I pričat ću malo o stvarima koje su se umeđu vremenu desile, nismo se dugo čuli. Ja se pravim važan da uvek kažem nešto kad postoji, samo kad postoji povod. I nadam se da će ovoj priči koja sledi, bez obzira kako će biti lalinski nakrcana sa svim i svačim, da ćete ipak naći neke od tih povoda. Automedia.com. Vožnja u kojoj vaša mašta postaje stvarnost. Kada ste u društvu Đoleta Balaševića, poželite da vreme stane. Još ako je Đole raspoložen da vam ispriča svoje lične doživljaje kao što je bio raspoložen da to učini za Automediju, priči nikada kraja. Sedeli smo u Novom Sadu i prisjećali se dogodoština u zgradi Ujedinjenih nacija. Kao ambasador dobre volje, Đole imao zadatak da svim prisutnim zvanicama kaže po koju lepu reč. A šta je on uradio? Ono što me posebno obeshrabrivalo, to je što sam u priliku boravka u Ujedinjenim nacijama sreo najneverovatnije tipove koji postoje. Ja sam bio prvi od nas koji je tamo govorio u velikoj dvorani nekoliko dana posle 5. oktobra. To je ovde majstorski zataškano, zato što su se još uvijek svi bojali da će tražiti neko zvanje, da će se nešto otimati, pa se gleda da me neutrališu, od mene stvarno ništa nije trebalo. I tamo sam uspeo da se, kažem, osim Ronalda, Michael Douglasa, Susan Sarandon i ne znam koji su svi likovi tamo bili, Mohameda Alija i Sir Petera Justinova, da sretnem i neke takozvane te eksperte. Nisam, nažalost, po onim akreditacijama uspio da zaznam tačno koji je ko je CIA, ko je neka druga firma koja nam odlučuje o životu, ali mi je jedan čiča rekao: vi dolazite sad iz jedne zemlje koju mi smatramo mnogo sposobnijom od nekih drugih zemalja u kojima su se dešavale ovakve promene. Ja sam rekao, naravno, i ja to mislim, da ćemo mi brže to da rešimo. I rekao je, znate, mi mislimo da će to trajati mnogo manje, da će, ja sam rekao, sigurno očekujem da neće trajati toliko kao u nekim drugim zemljama. I on već u odlasku na Vučića sa jednom roze akreditacijom koju nisam nažalost dobro pročitao, kaže tako da ovde je kod nas utisak da će za jedno 9-10, i na to da mi je rekao 9 i 10, ja odmah vidim u zagradi godina i mislim ovo nije normalan koji 9-10 godina, ja očekujem sutra tu promenu i vratim se i kažem da, excuse me, kao za 9-10 vlada. I ja ga gledam i mislim, ovo je stvarno, nešto mu nije mu dobro, ima neku vodu pije u kojoj su nešto, ima neki minerala, koji da je 10-40 godina, koji će to dobro. Međutim, kako prolaze stvari, sve me je više žao što nisam bolje zagledala u njegovu akreditaciju, da ga razumem, da pitam čiča koliko još, molim te. Spomenula mi je vaša supruga jednu zanimljivu anegdotu baš koja se desila u Ujedinjenim nacijama. Kaže da ste sinoć podelili sa prijateljima, pa da li možete da podelite sa slušalcima Automedije? Njih je to oduševljavalo, tamo gde smo bebe, ja bili tamo bila vriska, oni su svi išli za nama, mi smo napravi formirali neku svoju onako ekipu loših đaka, gde su stalno za nama išli Ronaldo, ja imam slike sa Ronaldom, onako najzagrljeniji, najveći prijatelji, Miss Meksika, odnosno smo se našli ekipa koja je bila u varijanti i to je bilo malo, kažem, tamo njima neuobičajeno. Danny Glover, koji nam se isto zakačio u jednom momentu, jer on me u jednom momentu pitao how are you, i sam je kriv što mi je postavio to pitanje, jer oni koji me znaju već godinama znaju da ja na pitanje kako si odgovaram bolje nego što izgleda. I ja sam njemu to bukvalno preveo, better than it looks, i on kad je to čuo, jako mi se dopalo i nasmio se onako onim svojim baritonom, i onda se vratio i pitao dakle ste. Ja sam rekao iz ovog kraja sveta, to sam u tom momentu zvao kao Jugoslavije, i on je rekao pa ja sam sad bio u Pragu. I sad ovi okolo su nešto počeli da se snebivaju, ovi koji su iz Evrope bili, koji znaju da nije baš to tako jednostavno. Ja sam njemu rekao, ja ne znam kako se mi uopšte nismo videli tamo, kako nismo naleteli jedan na drugog, kad ste bili u Evropi, Evropa je tolicka, i onda se on malo postideo, nije pocrvenao, Danny Glover ima razloge opravdane zašto ne pocrveni, ali je rekao, pa kao, Evropa je mala, rekao sam, ja kažem, da, pa mi biciklom se obilazimo tamo, ja kad idemo iz Novog Sada u Prag, ja idem biciklom. I uopšte, kažem, bila tako jedna super atmosfera, družili smo se ovo, ali je bilo toliko poznatog sveta, da sam ja često, dešavalo se da neko ko mi je ličio na ovog Čileta, koji mi je rekao koliko vlada treba da se promeni, poklonio najozbiljniju pažnju i govorio kako je idiotski bilo to što su nam slušali Mostaru u Novom Sadu, kako je to bila akcija koja nikom nije pomogla, i on bi me slušao i mislio sam, ovog sam ostavio utisak, sutra rešavamo sve moguće kredite, i onda mi on posle 15 minuta mogu dvaranja kaže, izvinjam sam, moram poslužim i ostale goste. I
I onda ja ukapiram da to recimo šef sale, a pre toga sam otresao Nobelovca ili on mi je izgledao kao šef sale i njemu sam govorio no thank you, ne treba mi mineral water, ni sparkling, ni no sparkling. Tako da je to bio jedan interesantan za mene boravak, zato što sam shvatio da su njihovi prevaranti vrlo blizu naših, da su to ljudi koji manje više nisu upućeni u to, da tu dolaze profesionalni, kako bi rekao, humanisti, ljudi koji dobiju svoj zadatak da pročitaju nešto o gladnoj deci u Etiopiji. Mene su pitali za CNN, žao što nikad što ta sekvenca nije i do nas došla i što ovde nije emitovano, ali kažem, bilo je razloga nekih da se svi popularni sklone odmah u startu, ali ja sam rekao za CNN, kakav je vaš zadatak kao ambasadora dobre volje? Ja sam rekao, pa videli ste za razliku od mojih američkih kolega, čiji je zadatak da se slikaju sa gladnom decom i da putuju svetom, moj zadatak je bio da se slikam sa svojom gladnom decom godinama i da ne putujem nigde svetom. I onda su mi radili, rekli su, vi ste bili sve vreme tamo. Ja sam rekao da sam bio za vreme ove idiotske, to mi je bila omiljena reč, idiotic, akcije NATO-a, rekao, kojom su oni bili strašno šokirani, da neko zgradi Ujedinjenih nacija govore da je to bila idiotska akcija. Ja iako pripadam nekim stranama koje su bile suprotstavljene tadašnje vlasti, naravno ne mislim da je niko normalno mogu da sruši 3 mosta u Novom Sadu, a da će to pomoći nekomu u Roševcu, to nije imalo nikakve veze. I to sam im pokušao da im objasnim, ali mislim da su oni to, da oni imaju isto makaze u montaži kao i mi. Jeste ostali u kontaktu sa nekim ljudima koje ste upoznali, tim poznatim celebritima, da ih tako nazovem, koje ste upoznali u Ujedinim nacijama, ste danas u kontaktu sa... Pa ne, to je bilo na jednom mestu zaista jedan neverovatan bašar. Mi smo bili svi smešteni u jednom hotelu koji se zove UN Plaza, koji je onako, kako da kažem, na 100 metara od te zgrade Ujedinih nacija i tu smo sticam okolnosti, svi morali stalno nešto se sudarali. I bilo je prosto nemoguće, okreneš se u svakom momentu ti neki Albano u kadru ili neki onaj Nedura, nešto peo 7 seconds, taj tip je isto bio stalno s nama. Pa kažem, ove glumice, Linda, ne znam kako se zvala riba, nije Linda Evans, nego ona tetkica što je igrala u Dallasu. Ona je bila neka glavna lepotica, pa sam na nju naleteo u jednom momentu, pa ona rekla my fault, ja sam rekao my dream, kao ono, pa sam je šarmirao isto, iako što kaže što tetu sam ja poletarac, ali je, kažem, bilo da na sve strane nekog sveta, ali nismo razmenuli brojeve telefona i tako dalje. To su sve ljudi opterećeni svojim nekim pričama i sudbinama. Nisam, kao što se ni ovde ne družim s našim celebritima samo zbog toga, iako i među njima naravno imam prijatelje, tako nije od ovih. Jedino mi je ostala ta slika sa Ronaldom, 2 najveća centrafora koje se ikad postavila na ovoj planeti, ide me Ronaldo, zagrlio i moji klinci su tu sliku ramili za tamo prostor gde ja nešto kuckam na kompjuteru i napisali drago mi je zbog mog starog, jer stvarno slika izgleda kao stih iz jedne moje davne pesme. Slušali ste Automediju. Produkcija B2B Interaktiv medijska grupa.